Ćao, devojke. Jeste to odlučili da napravite nove kuće? Ovo je odlično mjesto za sve. Za sve? Jeste li sigurni? Ovdje je odvratno. Pala mi na pamet ideja. Sad ću kupiti sebi puno Lego kockica i napraviti sebi prelepu kuću. Stigle su. Super. Wow, kako lepo. Moja kuća će biti najlepša. Čak i bolja nego što je bila pre. Aha, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Želim da mi krov bude zelene boje. Gotovo. Baš mi je drago što ću živjeti ovdje. Ja nemam para da kupim nešto, ali ću se snaći. Mogu izgraditi kuću od ovih kutija. Traka je moj najbolji prijatelj. Ispašće dobro, sigurna sam. Dakle, treba zalepiti nekoliko kutija ovdje i ovdje. Sjajno. Ova kuća izgleda nevjerovatno. Napravit ću prozori s pomoć noža. I ovdje. Wow, komšinice, tvoja kuća izgleda tako slatko. Bože, oni nemaju pojma. Moram da idem na spa tretmani, ali pre toga ću poručiti sebi novu lepu kuću. Ne ovu. Ili dvorac, da. Želim ovaj. Već je stigao. Ovamo, ovdje sam. Ne mogu da verujem. Da, to je moj dvorac. To je pravo mjesto za princezu poput mene. Kako lep. Devojke, možete gledati, ali ne dirajte ga. Ne želim da ga pipaju siromašni ljudi. To donosi nesreću. Jel vam jasno? Pažnja, hitne vesti. U našoj okolini se pojavila jako bogata devojka koja se zove Sandy. U stvari, čekajte. Ovdje je nešto zanimljivije. Dobar dan. Hej, ko si ti? Briši sa moje teritorije. Skloni svoju kameru brzo. Ne dirajte mog operatera. Odlazite. Ode ovdje svakakvi, strašno. Ne volim ove novinare. Da li moja kuća zaista izgleda suviše prosto u poređenju sa dvorcem? Pa dobro, pala mi je na pamet odlična ideja. Moja kuća je kartonska, tako da je mogu obojiti kako god poželim. Imam samo jedan pomače, ali tog će biti dovoljno. Gotovo. Pogledaj. Da, lepo je. I ja hoću da ulepšam svoju kuću. Imala sam negde led traku. Sad ću je zalepiti oko kuće. I staviti zastavu. Wow, prelepo. Moram da snimim to za TikTok. Pratilci, pogledajte moju novu kuću. Kako vam se čini? A tu živi moja nova drugarica Britney. A ovdje još jedna moja komšinica, zove se Sandy. Živi u velikom belom dvorcu. Ja, upozoravajte me o snimanju. Moram se srediti. Točno, šminka. Tako volim da se šminkam. Što ne bih onda i svoju kuću našminkala? A tata kaže da sam nesposobna. Gledajte, mogu celu kuću da ofarbam. Odlično, kakva lepota. Oho, kako je lepo ovdje. Ove šljokice izgleda ukusno. Pitam se da li su jestivi? Šta se dešava? Kradu? Usred belog dana? Policija, dođite. Lopov je tamo. Šta, gde? Sad ćemo ga uhapsiti. Ruke gore. Treba staviti ogradu oko kuće da više niko ne uđe. Jesi vidjela? Siromašnim ljudima je ulaz zabranjen. A nisam ni htjela. I onako ti šljokice nisu jestivi. Sad ću i ja sebi napraviti ogradu, ali bit će lepše od tvoje. Jel ti jasno? Kako je lepo ispalo. Jesi vidjela? Oho, Kate također pravi ogradu. Da, smislila sam nešto genijalno. Od ovoga će ispasti odlična šarena ograda. Ćao, komšinice. Oho, šta Sandy radi tamo? Jao, kako je lepo živjeti kad sve radi umjesto tebe. Hej, pazi na ovo novčano drvo. Vredi $1.000.000. Sklonite se svi, želim da budem sama. Jao, kakvo lepo dvorište imam, za razliku od nekih. Sad ćemo i mi napraviti sebi lepo dvorište. Da, ovdje ću napraviti stazu od bombona M&M's.
A ovdje će biti aparat sa slatkišima. Obožavam ovaj sok. A ovdje će biti ventilatori da nikad ne bude vruće. Sad ću ja napraviti nešto za svoje dvorište. Treba će mi testera, drvo i malo pameti. Od ovog će spasti odlična staza. A ovdje će biti cvijeće. A ovo će biti moja stolica. Čekajte, šta? Ovu da, možete staviti kuglice u bazen. Odlično, hvala. Pogledajte kakav dobar bazen imam. Britney, dođi kod mene. Jao, ovdje je jako super. Kate, ti si genijalna. Sandy, hoćeš i ti sa nama? Hajde još u blatu da se poigramo. Kuća s polja izgleda dobro, ali unutra je nekako tužno. Fuj, još i paučina, užas. Treba izabrati te. Ovaj. Jastuci. Ovaj. A šta još? Ova slika, ovdje sam lepše ispala. Skoro sam završio. Ostalo je samo nekoliko sitnica. Lampica. Slika. A da, i pare. Ovdje će biti ogledalo, a ovdje jastuci. Završio sam, gospođice. Wow, savršeno. Savršena soba za princezu poput mene. Kako je lepo trošiti pare kad ih imaš. Moj život je savršen. Moja soba je divna, kuća čarobna. Moram i ja nešto smisliti. Stavit ću par lampica, disko kuglu i organizovat ću žurku kod kuće. Lepota. I naravno trebaju plišane igračke. A ovdje ću staviti moje omiljene figurice. Gotovo, mogu spavati malo. Kate je sredila kuću unutra. Hoću ja. Sad ću naći nešto zanimljivo u smeću. Hej, to je moje smeće, vrati mi. Daj mi krofnu. Ja sam je prva našla. Hej, ko si ti? Odlazim. Treba tiho proći da ne probudim baku. Pođi sa mnom. Živećeš u moje kući, dušo. Jao, kakvu lepu kuću imam. Sa mojim crtežima i aplikacijama. Hej, šta je to? Kako ste me našli? Ups, nezgodno je spalo. Sad čekajte, hajde da popričamo. Nema potrebe da trčite za mnom. Hajde da nađemo kompromis. Obožavam da idem u kupovinu. Britney, gdje to trčiš? Stani! Joj, poludeću zbog njih. A šta devojke rade? Igraju loptu? Šta? I ja bih isto htjela. Zašto me ne zovu? Nema veze. Sad ću im pokvariti igru. Treba samo malo sunca i lupe. Onda ću zapaliti kuću Britney. To je baš lako. Šta to tako miriše? Moja kuća? Kate, zovi vatrogasce. Gori mi kuća. Ne znam šta da radim. Požar je veoma jak. Tako su smešne. Sad se moramo i Kate rešiti. Sad ću razbiti njenu kuću. Tako je. Šta se dešava? Ko to ruši moju kuću? O ne, moja prelepa kuća. Prestanite. Sljedeći put ćete me zvati kad se budete igrali. Kate, izvini, jako mi je krivo zbog tvoje kuće, ali tu i dalje požar. Eto, moja kuća je izgorela, a gdje ću živjeti sada? Sandy, jesi li to ti se uradila? Ja? Pa da, to sam bila ja. Pazi se onda. Kate, jesi li spremna? Hajde da srušimo taj dvorac. Uništila si našu kuću, a mi ćemo uništiti tvoju. Napadam vas novcem. Tako se bogati brane. Eto vam. Ja, gdje su pare? Ojuj. Eto ti, eto. Dobro, Kate, prestani, spašće mi kruna. Eto ti Dior puder. Ne sviđa ti se? Što, nisi navikla da vidiš tako skupe stvari? Nećemo odustati, nemoj se nadati. Eto ti razmaženo princezo, eto ti. Opet ti? Okej, onda ću se braniti.
Nećeš moći da probiješ moju zaštitu. Jo, šta? Uspela si? Stani, nemam oružje. To je još bolje, a lakše ću te oboriti. Šta je to? To je pomoć. Došla je da me pokupi. Ćao, devojke. Stani, još nismo završili. Odletela je. Britney, ne brini. A vidiš šta imam? Sad ćemo da je oborimo. Ciljaj dobro. Imamo samo jedan pokušaj. Dobro, što sam pobegla od njih? Jao, šta je to bilo? O ne, padam! Pobedili smo je. Baci kocku, Kate. Sada dvorac pripada Kate i Britney. Gde sam ja? Šta je to? Gomila smeća? Odvratno. Ćao, lepotice, hoćeš mi dati svoj broj? Želim kućicu od medenjaka. Hoćete mi napraviti, jeli? Naravno, draga, to je prosto. Potrebno je uzeti testo. Eto ga. Sad ću ga razvaljati. Odlično. Zatim ću izrezati kućicu od testa. Odlično, sklanjam sve suvišno i stavljam naš medenjak da se peče u rernu. Tako je. Sad čekat ću par minuta. Gotovo. Pogledajte kako to ukusno izgleda. Sada mogu da sastavim kućicu od medenjaka. Ukrasit ću je šećernom glazurom. Aha, tako je. A moja mala Cleo obožava sve roze. Sigurno će joj se dopasti moja ideja. Napravit ću lepu šaru po celoj kući. Nacrtat ću prozor i vrata. Eto, ispalo je lepo. Zaka, šta si ti smislio? Ja ću napraviti kućicu od Oreo kolača. Poređat ću kolači ovako. Da, između njih ću staviti Kit Kat, a zatim ću na Oreo namazati Nutellu. Da, tako je. Zatim ukrašavam sve milkom, a posle M&M s bombonama. Moja sestra Cleo obožava te bombone, kao i ja. Dakle, sipat ću sve unutra. Odlično. To je to, ja sam završio. Baš super, jel da, bako? Bravo, a šta je kod šefa? Jao, pogledajte bolje kako radi profesionalac. Možda ćete bar nešto naučiti u ovom životu. Dakle, naneću mnogo krema. Tako je. Zatim ću ukrasiti sve kremom od vanile. Ostalo uraditi još malo detalja. Super, baš sam se umorila, ali sve je gotovo. Cleo, može da probaš. Wow, kako je cool! Želim nešto da probam. Počet ću od ovog čokoladnog dvorca. Probat ću jednu kulu. Wow, to je jako ukusno. Idemo dalje, šta je ovde? Opa! Kućica od torte. Probat ću. Oduševljena sam, to je jako ukusno. A šta je ovde? Probat ću. Kako je tvrdo. Ne mogu da zagrizem, ali došla mi je bolja ideja. Razbit ću ovu kućicu. Ja! Eto ti, udaram. To je zabavno. To je to. Miriše ukusno. Vreme je da probam. Šta? Ju! To je odvratno. Odlučila sam. Kućica šefe pobedila. Ozbiljno? Baš mi je drago. Prva pobeda je odmah moja. Sada želim jelo u stilu barbike. Ajde, počnite. Odmah mi je došla ideja. Dakle, potrebna mi je Nutella. Sipat ću je u kalup za čokoladu. Tako je. Unutra ću dodati šećernu vunu. Znam da svi vole kombinaciju čokolade i šećerne vune. Tako je. Ali to još nije sve. Uzet ću testo katajfi. To će biti jako ukusno. Stavit ću par kašika. Mislim da je dovoljno. I na kraju ću preliti sve roze čokoladom. To je to. Ostalo je sve razmazati i zalediti čokoladu. Koristit ću sprej za hlađenje. To je to. Mogu izvaditi čokoladu. Wow, meni ispala odlična roza čokolada. Bako, šta je kod vas?
A ja sam odlučila da napravim palačinke. One će biti roze. A unutra ću staviti malo nutele. A moje palačinke će biti sa čokoladnim punjenjem. Ekstra. Ali ovdje sigurno nešto nedostaje. Treba razmisliti. Tačno, šlag. Da, dodat ću ga odozgo. Divno. I ukrasit ću sve malinama. Izgleda jako ukusno. Bako, možeš da pridržiš ovaj portret Barbike? Hvala, drži ovako. Sad ću da pogledam i da nacrtam palačinku u obliku Barbike. Cleo će sigurno biti oduševljena mojim umetničkim veštinama. Da, napravit ću frizuru, super. Usta, oči, nos, tako je. A sada treba sve obojiti. Još malo. Svaka mi čast. Ja sam pravi umetnik. A sada okrećem. Kako uzbudljiv trenutak, svi gledaju. Ne smem da se obrukam. Sad ću da okrenem. Leti. Samo da padne na tanjir, molim te. Da, savršeno. Ispao je čudan portret, Zak. A mogao si i bolje? Ozbiljno? A meni se sviđa. Ja sam oduševljen. Cleo, probaj. Wow, već ste završili? Hajde da počnemo od čokolade. Sad ću probati. Wow, to je mnogo ukusno. Unutra je šećerna vuna, šokirana sam. A šta je tu? Palačinke? Probat ću. Šta? Unutra je čokolada? Ekstra. Kakvo je ovo čudovište? Ne, to mi se ne sviđa. Užasno. Rešeno. Pobedila je šef. I ponovo je pobjeda moja, a već je 2:0 u moju korist. A sad mi napravite jelo u obliku Minecrafta, jel može? Dobra ideja. Dakle, potrebna mi je činija. Sipat ću brašno. Posle mleko. Da. I razbit ću par jaja. Zatim treba sve dobro promešati. Uradit ću to uz pomoć mutilice. Odlično. Sipat ću sve u kalup. Da, baš ovdje. I ostalo je sve to ispeći. Kada kore budu spremne, onda mogu sastaviti tortu. Kora, zatim krem, opet kora, krem i tako dalje. Eto, a moja torta je spremna. Ukrasit ću je zelenim kremom odozgo. Ekstra. Nacrtat ću kvadratiće tamno zelenim kremom. A zatim svetlo zelenim. O da, baš sam zadovoljna. To je moja najbolja torta u životu. Odlično. Ostalo je napraviti lice i meni ispao pravi kriper. Šta kažete, bako? A ko je to? Ja nemam pojma. Zak, šta to radiš? Znači to je igra. Okej, shvatila sam. Znam šta da radim. Sastavit ću tortu. Prvo ide kora, a zatim krem. Da, tako je, razmazat ću sve. A preko staviti još kore. Pola kore od vanile i pola crvene kore. A zatim ide čokoladni fil. A miriše baš ukusno. I sama bih to sve pojela. Ostalo je premazati svu tortu kremom. Odlično mi ide. Još malo i... To je to. A zatim tortu treba ohladiti. Uradit ću to brzo uz pomoć spreja za hlađenje. Eto, brzo i efikasno. Preko stavljam ukrasi od marcipana i ispala je torta kao u onom vašem Minecraftu. Eto, Zak, šta kažeš? Ispalo je super, veoma slično. A meni treba Snickers. Isteći ću ga. Nabošću polovinu na štapić i staviti to u moju tortu. Da. Zatim mi trebaju moje jestive boje od Nutelle. Sad ću išarati Snickers. Za početak zelena. Da. Posle crvena. Tako je. Odlično mi ide. I kripere neću zaboraviti. Da. I prasiće. Gotovo.
Završio sam. Probaj, Cleo. Wow, super! Od čega da počnem? Znam. Od ove slatke torte sa figuricama. Probat ću. Pa to je Snickers. Ekstra. Svidalo mi se. A šta je sledeće? Wow, to je torta u obliku kripera. A miris je super. I ukus je dobar. O, da. Zadovoljna sam. I ostalo je da probam poslednju tortu. Ona izgleda kao u Minecraftu. Probat ću. Wow, topi se ustima. Oduševljena sam. Ali ko je pobedio? Znam. Baka, čestitam. A moja prva pobeda, to... Počet ćemo od najlakšeg. Spremite mi jelo u obliku hrčka. Odlična ideja. Ali kako da napravim testo? Imam brašno i mleko. Bako, pomozi mi. Naravno, dragi, uzmi pače testa. Šefe, šta ste smislili? Ja sam odlučila da napravim tortu. Ja imam šarene kore. Sad ću sastaviti tortu. Kora, fil, opet kora, opet fil i tako do kraja. Odlično. A zatim ću odseći sve suvišno. Super, napravila sam lep oblik. Sad ću ga pokriti marcipanom. Svaka mi čast. Ispalo je sjajno. Sad mi treba Skittles. Sipat ću malo na ruku. Odlično. Bombonama ću napuniti usta mog hrčka. O da, on kao i Nathan obožava slatko. A sad ću dodati detalje. Oči, ruke, nos i ostale suši. Super! A Zaka, šta je kod tebe? Ja imam ideju. Napravio sam testo za kore. Sipat ću to u tiganj. I čekam. Bako, zašto neće? Dragi, šta se desilo? Ne sprema ti se palačinka? Čekaj, Zak. Moraš uključiti šporet, tako je. A sada čekaj. Ja sastavljam pitu. Imaće punjenje od limuna. Čekajte, kakav je to dim? Zak, šta se dešava? O ne, sve mi gori. Šta da radim? To više podseće na ugalj. Pa dobro, može da prođe. Moram se ubrzati. Da, tako je. Sad ću dodati fil. Još malo. Da, odlično mi ide. Jao, Zak, pa što si tako smotan? Nemoj da žuriš, radi sve pažljivo, kao ja. U svaki kalup ću staviti limun. Odlično. Zak, šta radiš? To je moje jelo. Napravio sam tort u obliku hrčka. Super. Nathan će se dopasti. Ponosan sam na sebe. Ostala sam samo ja. Dodat ću malo fila. Odlično. Sada mogu ukrasiti svoju divnu pitu. Pogledajte šta imam. To su žele hrčci. Super. Baš su slatki. I ja ću pobediti, jel vam jasno? Dragi, probaj. Sve je tako različito, ali tako ukusno. Jedva čekam da počnem. Wow, to zaista liči na hrčka. Sad ću probati. Da, to je jako ukusno. Oduševljen sam. Stavljam like. Svaka čast. Idemo dalje. Šta je to? To je žele hrčci. Sad ću ih probati. Kako kiselo. Tu su limuni. Odvratno. Kakva pita. Sad ću je probati. O ne, i pita je kisela. Neću više. Moram hitno pojesti nešto slatko. Ovo još nisam probao. Sad ću. Wow, to je ukusno. Probat ću cijelu tortu. Čekajte, šta? Kako gorko. Ne sviđa mi se. Rešeno, šef je pobedila. Čestitam. Da, pobeda je moja. To. Jeste čuli? Već sam smislio sljedeći zadatak. Hoću hamburger. Jel može? Naravno, ja već imam ideju. Sad ću ispržiti pljeskavice. Da, napravit ću privlačnu koru. Odlično. Savršeno. Sada to stavljam na tanjir. Lopatica mi ne treba. Bako, šta je kod vas? Ja sastavljam burger.
To nije teško. A bitno je uzeti što više povrća i ne smem zaboraviti na pljeskavicu. Eto, završila sam. Ali to još nije sve. Narendat ću malo sira. Neću dozvoliti šefu da pobedi. Ja ću pobediti. Pobeda mora biti moja. Ja najbolje spremam ovdje. Narendat ću sir što više. Tako je. Odlično mi ide. A sad ću napraviti kuglice od sira. I ispržiti hulju. Svaka mi čast. Izvadit ću. Cool, to će biti uši mog burgera. Pogledajte, napravila sam pravog medu. Preslatko. Šefe, šta mislite? Ne mislim ništa, jer će moj burger biti bolji. A bit će 10 puta veći od vašeg. Došla mi ideja. Sad ću iseći sredinu, odlično. A unutra ću staviti kockice sira. Super. A sada vadim fen i ugreću sir. Eto, istopio se. Unutra ću staviti pomfrit. Što više. Tako sam gladan. Moram pojesti nešto. Šta? Već ste napravili sve? Tako brzo? Ja još nemam ništa. Što da radim? Izgubio sam. Ipak ne, imam ideju. Uzet ću kolači i marshmallow. Kao što ste shvatili, napravit ću slatki burger. Da, Nathan će biti oduševljen 100%. O da, obožavam čokoladu. Šta može biti bolje? Dragi, a moraš se obrisati malo? Bako, prestani, nemoj. Nathan, možeš da probaš? Trudio sam se. Napravili ste burgeri? Cool, sad ću da probam. Šta je to, pomfrit? Sad ću probati. O da, to je baš ukusno. Kako veliki burger. Sad ću i njega probati. Da, ukus je cool. Stavljam like, svaka čast. A šta je ovdje? Cool, je li to čokoladni burger? Sad ću ga probati. Wow, to je jako slatko. Ja volim čokoladu. Šta je to? Ne mogu da verujem. To je meda. Kako je sladak. I jedva čekam da probam. Da, ukus je ekstra. To je najbolji burger. Jako mi se dopada. Dakle, odlučio sam. Pobedila je baka. Konačno. Da, zaslužila sam to. A sad mi napravite pomfrit. Da, obožavam ga. I ja obožavam pomfrit. Ali šta da radim sa ovim? Šefe, možda vi znate? Naravno, krompir treba očistiti. Ja ću napraviti test od krompira. Učinit ću promešati krompir i brašno i umutiti sve blenderom. Jao, šta se to čuje? Treba izgnječiti krompir. Bam, bam, bam. Zak, prestani, to nije igračka. Daj mi to. Ali bilo je tako zabavno, bako. Dobro, šta onda da radim? Ne umem da kuvam. Šta da smislim? Tačno, napravit ću igračku za Zaka. Sad ću napraviti brodić od ovog papirića. Dragi, gledaj, to je brodić za tebe. Je li to za mene? Super, hvala, bako. Dobro je, neka se igra, a ja ću nastaviti da kuvam. Treba iseći povrće. Pomfrit, super. Ali moj pomfrit će biti od povrća. To će biti jako zdravo. Koristit ću krastavac, šargarepu i papriku. To je mnogo ukusno i zdravo. Da, pogledajte, to su autići od povrća. Svaka mi čast. Šefe, šta mislite? Jao, to nije originalno. Ja ću napraviti nešto bolje. Imat ću pomfrit u obliku kikica. Da, sad ću je ispržiti u ulju. Odlično. Prva kikica je spremna. Imat ću 3 kikice i 3 vrste sosova. Da, zadovoljna sam. Zak, hoćeš se još dugo igrati? Što? Jao, opet sam posljednji. Šta da radim? Točno, ja imam Cheetos. To podsjeća na pomfrit. Da, koristit ću čips. To je genijalna ideja.
Sipat ću ga u brodić i to je to. Završio sam. Stvarno sam se trudio. Bravo, unuče. Prijatno, Nathan. Wow, svaka vam čast. Odakle da počnem? Je li to povrće? Odvratno. Fuj. Mrzim povrće. Ne sviđa mi se. Šta je dalje? Opa, to je kikica od krompira. Zanimljivo. Sad ću probati sa kečapom. Izgleda cool. I ukus je ekstra. A šta je to? Sen. Probat ću. Neobično. I poslednji sos. Majonez. Da, cool. Jako mi se sviđa ovo jelo. Stavljam like. Svaka čast. Ovo ću ostaviti za kasnije. Šta je ostalo? Čekajte. Ili to čips? Da, jeste. Ja volim čips. Ko je pobedio? Dajte da razmislim. Pobedio je Zak. Čestitam, tvoje ideje, super. Stvarno? Pobeda je moja. To. Nemoj da vređaš mog unuka, a budi srećna zbog njega. Ja sam već smislila prvo jelo. Hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sa džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sa suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Tako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da. Ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool.
Posle ću uzeti žele medvediće, sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela, ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo džus bol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, toličina žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko, a vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. Super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. Ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. Uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Već je gotovo, a može da se vadi. Kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. Divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz, Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno je uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. Kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. Pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. Kakva je? Marshmallow. Sviđa mi se. Šta je dalje? Kako neobična žvaka. Probat ću. Ona je od paradajza. Fuj, odvratno. Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. Izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile. Nicole, da, čestitam. Da,
znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu! O, pala mi je na pamet ideja! Napravit ću kajganu od šećerne vune! Eto, tako! Uspela sam! Vivian, probaj! O, da, naravno! A hoću da probam prvo tortu! Izgleda super privlačno! I miris je super! Probat ću! O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa! Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvjetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na obla. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. Pošto su se svi skupili, hajde da počnemo. Prvi zadatak je sladoled. Super, to neće biti teško. Imam sve potrebne sastojke. Hajde da vidimo šta imam u rancu. Zanimljivo. Mislim da ću naći ovdje sve što mi treba. Da, to je baš ono što sam tražio. Betty, ovi kolači su super. Mogu li da uzmem? Hvala. Dakle, od ovih kolača će ispasti odličan ukras za moj sladoled. To je to. Sve je spremno. Izmrvio sam ga. Sada najvažniji deo. Treba će mi čokoladno mleko i šlag. Treba promešati ove sastojke i umutiti sve. Kako je lepo što sam ja robot i imam blender u sebi. Dakle, moj sladoled je spreman. A sad će mi trebati ovaj uređaj za sladoled. Stavit ću sladoled u kornet. A zatim ću posuti sve izmrvljenim kolačima. Šta se dešava? Pa šta je to? Betty, vatra nije igračka za decu. Pazi, sad ću ti pomoći. Wow, robote! Hvala, ti si pravi čarobnjak. Baci kocku. Joj! Eto šta se dešava kad stavljaš prste u struju. Nema veze, sve je super. Wow, izgleda jako ukusno. I ne samo izgleda, ukus je super. Sada treba malo ohladiti to. Moj mali frižider će mi pomoći u tome. Da, to mi treba. Moja smeša je spremna. Sad je treba sipati u specijalni kalup. O, da. Imat ću pravi sladoled na štapiću. To je to. Ostalo je to sve ohladiti.
Frižider mi neće trebati. Uzet ću sprej za smrzavanje. Tako će biti brže. Sladoled je spreman. Sad ga treba pokriti roze čokoladom. A znate što bih koristila samo roze boju? A mogu dodati više boje? O da, to izgleda prelepo. Da, to je zaista super, šefe. A ja ću ovom specijalnom kašikom napraviti kuglice i ukrasiti čokoladnim sirupom. To je to, završila sam. Wow, koliko sladoleda i sve za mene. Prvo ću probati ove divne kuglice. O, tu je žvaka. Neverovatno. Svidalo mi se. A da vidimo kakav je ovaj veliki sladoled u kornetu. O da, obožavam čokoladu. To je mnogo ukusno. Wow, kakva lepota. Samo pogledajte to. Jedva čekam da probam. Ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. To je najlepši sladoled na svetu. Naravno da je pobedio. Čestitam. Čestitam, šefe. Izvini, šefe. Samo pogledajte kakvu igricu smo pripremili za vas. Igrajte, skupljajte krofne i pobeđujte. Instalirajte igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. A sada želim pomfrit. Da, to je baš lako. O ne, ja nemam to jelo u bazi. Stvarno ne znaš kako se pravi? Nema veze, pokazat ću ti. Prvo nam treba krompir. Treba ga očistiti. Da, uradila sam to uz pomoć specijalnog uređaja. A sada uzimamo oljušteni krompir. I uz pomoć drugog uređaja ću ga iseći na komade. A zatim stavljam krompiriće u fritezu. To je to. Jesi zapamtio? Nešto mi nije dobro. Izgleda da mi se nešto slomilo. Slomilo. Podaci su sačuvani. Trebaju mi alati. Kako je čudan. Ok, sad je red. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. Hajde, šta je to? Zašto se ne sipa? Uspelo je. A sad mi treba krompir. Izgleda da sam ga trebala prvo očistiti. Nešto neće. Nema veze. Ispržit ću ga ovako. Ostali krompir također neću čistiti. Joj, prska me ulje. Dobro je. Šefe, jesi vidjela ovo? Moja mala fabrika za proizvodnju krompira je spremna. Prvo stavljam krompir ovdje. Krompir je očišćen, isečen i posolen. Ostalo ga je samo ispržiti. Pomfrit je spreman, može se jesti. Lepo ću servirati krompir i dodati kečap. Sipat ću što više. O da, divno. Naručit ću dostavu sosova. Oho, je li to pravi voz? Wow, to je zaista super. Cool. Betty, izgleda da si zaboravila nešto. Jao, mamice, sve mi izgorelo. Pa kako to? Kako vruće? Ne mogu držati to rukama. Jao, zašto sam toliki baksuz? Nisam ispunila tako lak zadatak. Hvala. Sad ću sigurno izgubiti. To je voz sa sosovima? Ne mogu da verujem. A šta to tako smrdi? Užas! Neću da probam to. Opa! A ovo je već zanimljivo. Izgleda jako privlačno.
da, to je zaista ukusno. A sad je na redu voz. Wow, tu je toliko krompirića. Hoću da probam svaki sos. O, da, to je divno. A robote, ti si najbolji. Robot je najbolji, to. A sad je vreme da popijem nešto. Hoću mlečni koktel. Zadatak je jasan. Robot počinje da radi. Prvo će mi trebati ovaj ananas. Sklanjam gornji deo ananasa da bih mogao staviti blender unutra i promešati sve. A sada treba dodati neki sirup. Imam veliki izbor, ne mogu da odlučim. Ipak ću uzeti čokoladni. Sipat ću malo sirupa u veliku čašu. A sad ću uz pomoć ovog uređaja ukrasiti čašu. Zatim ću dodati malo jestive boje. Šta je sa vama, ljudi? Kako ste čudna stvorenja. Dobro, sada uzimam ananas i sipam sve u čašu. Boje ispala super. Dakle, a meni treba blender. Sipat ću unutra čokoladne kuglice. A da bi bilo još ukusnije, dodat ću oreo kolači, malo M&M's bombona i preliti sve svežim mlekom. Odlično! Uključujem na najjaču. O, da! Kako moćno! Držite se! Hvala, robote! Da vidimo šta je spalo. Mislim da nedostaje šlaga. Da, tako je. Sad je sigurno sve savršeno. Kakav miris, svaka mi čast. Jo, vi ste diletanti. Sad će vas šef naučiti da pravite koktel. Gledajte pažljivo. Treba nam gazirani sok i neka lepa čaša sa ledom. To je to, limunada se pretvorila u led. Dobijeni led stavljam u čašu. Tako je. A sada uzimam limunadu sa drugim ukusom. Sipam u čašu i također pretvaram u led. Gotovi led stavljam slojevima u čašu, ubacujem slamku i to je to. Prijetno, sestro! Wow, kako je sve lijepo! Počet ću od ovog plavog koktela. Wow, sviđa mi se, baš je lijep. Oho, gledajte, to je prava duga. Hoću da probam. Šta je to? Zašto se ne pije? Pa to nije koktel, to je led. Nisam to htjela. Okej, sad je red na najveći koktel. Oduševljena sam. Čak sam se isprljala malo. Pobedila je sestra. Da, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja. Vaš prvi zadatak je spremiti čuretinu. Dobro, unuko. Super, hajde da organizujemo kulinarski izazov. Vreme je da baka iskoristi svoju tajnu supermoć. Mama mia. Ojuj. Da bih spremila ovu čuretinu, treba će mi još jedan par ruku. Zašto je bakina čuretina 5 puta veća? Jer ja živim 5 puta duže. Polako. Vreme je da pripremim povrće za ovu sočnu čuretinu. Dakle, krenut ću da kuvam i počet ću od kukuruza. Tako je. Zatim ću dodati šargarepu, paradajz i ovu sočnu lubenicu. Oho. Baka se ne predaje. Smirite se, šef. Mogu li da pozajmim par viršla od vas? Hvala.
Njih ću također dodati u ćuretinu. Onda će ispasti veoma ukusno punjenje. Odlično! Mogu to staviti u rernu. Oj, šta baka radi? Biće teško da je pobedim, ali potrudit ću se. Ćao svima! To je ćuretina koja jako voli da pleše. Dakle, malo bibera neće škoditi. Kao i dinamita. Sad ću brzo ispeći ovo meso, gledajte. 3, 2, 1. Bum! Kakav miris! Baka je također završila. To je to. Dobro je što nije izgorela. Dakle, vreme je da prelijem meso slatkim sirupom da bi spalo super. Da, odlično. Moje tajno oružje je ispod moje kape. Mislim da će se malo više dopasti ćuretina od jagoda sa mančmelovom i štapićima u čokoladi. Dakle, ubacujem mančmelo u štapići. Tako je. A sirupi ću promešati učini. Da, sad ću napraviti čokoladne nogice. Pogledajte kako to lepo izgleda. Sipat ću što više čokolade. Svaka mi čast. Bon appetit. Prijatno, mala. Wow! Kakvu veliku ćuretinu je spremila baka, ali prvo ću probati ovu manju. Da vidimo. Šta? Meso sa Skittles? To uopšte nije ukusno. Fuj! Dobro, očekuje me kraljevska večera. Probat ću ovaj sočan batak. Nije loš, sviđa mi se. To je to. Najela sam se. Ostalo je posljednje jelo. Gledajte šta je šef smislio. Pa to su jagode. Neverovatno. Super. Oduševljena sam. Šef je pobedio. Čestitam. Tu, ja sam najbolji. Čestitam, šefe. Dakle, vaš novi zadatak je lubenica. Hoćete moći? Je li? Naravno. Dobro, dušo. Mogu ja to. Dakle, vreme da iskoristim svoje veštine kung fu. To sam naučio u Kini. Gledajte. Savršeno. Stavit ću lubenicu u blender. I napraviti lep sok. O, da. Perfekto. Moram probati. Savršeno. A sad ću ga pretvoriti u lep sladoled. Sladoled vole svi. Odlično. Izgleda jako dobro. A umjesto koščica mogu staviti čokoladne mrvice. Svaka mi čast. Bako, ne gledajte. Ma ne zanimate me uopšte. Ja već imam ideju kako da spremim lubenicu da bi moja unuka bila oduševljena. Dakle, avion leti. Usta, hajde. Pa dobro. Hajde još malo, draga moja. Ne mogu više. Sad ću pući, bako.
Hajde, ostalo još malo. Neću, molim te. A nije mi dobro. Jau, ups. Moram da kuvam. Kako vam se sviđa ova slatka kućica, je li? Ja mislim da je preslatka. Sad ću je napuniti bombonama. Evo ih. Pogledajte kako su lepe. Dakle, sipat ću sve unutra. Tako je. Zatvaram i gotovo. Svaka mi čast. Ostalo je malo bombona. Znam šta da radim. Bako, šta radiš? Ja nisam ništa kriva. Dobro, a vreme je da i ja počnem da radim. Znam. Ja ću spremiti za sestru picu, gde će umjesto testa biti lubenica. Treba samo lepo rasporediti sastojke. Dodat ću moje omiljene jagode i kiwi. Odlično, sada stavljam sve to na lubenicu, a u centar ću dodati borovnicu. Ali to još nije sve. Sad mi treba čokoladica. Obožavam Bounty. U stvari, imam bolju ideju. Čokoladu ću pojesti, a kokos ću sipati na picu umjesto sira. Super! Ja sam završila. Može se jesti. Prijetno, sestro! Wow, super! Hvala vam puno. Želim da probam ovu veliku lubenicu. Neverovatno! Unutra je baš puno bombona. Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. Da vidimo šta još ima. Šta? Sladoled od lubenice? Cool! Moram ga što pre probati. Oduševljena sam. Idemo dalje. Opa! Ko je smislio picu od lubenice? To je genijalno! Sad ću je probati. Wow! To je najbolje jelo. Odlučila sam. Pobedila je sestra. O, da, svaka mi čast. Da, bravo, dušo. Dakle, posljednji zadatak je palačinke. Hoćete moći? Pitaš me. Pa ne znam. Sklonite se, baka je spremna. Počinjem da pravim testo. Treba mi mleko, jaje, brašno i šećer. To je savršena kombinacija za naše jelo. Tako je. Ostaje samo sve dobro promešati. Ali to nije problem za baku, jer ja imam 4 ruke i 3 tiganja. Je li vi osjećate taj miris? Ja sam oduševljena. To je to. Kako vam se čini, drugari? Je li? Oho! A baku sigurno nećemo nadmašiti. Ona najbolje sprema palačinke. Predajemo se. Ma dajte. Oho, super! Jedva čekam da probam. Ispalo je baš ukusno. To je bio odličan izazov. Hvala vam.